Dragi prijatelji, danas će dr. Petrović odgovarati na vaša pitanja. Možemo početi. Može. Kako je Sotonas grešio u rajskim uslovima ako je to bio bezgrešan svijet? Svijet je bio bez greha, ali je, biblijski tekst kaže, Sotona bio nezadovoljan svojim statusom. On nije bio zadovoljan da bude stvorenje, on je želeo da bude stvoritelj. To piše u biblijskom tekstu, čitat ćemo kasnije. Kaže, želao je da se podigne iznad zvezda nebeskih, da dođe, da se izjednači sa višnjim, da se izjednači sa Bogom. Tako da, to je bio greh Sotone, jer je želao da bude nešto drugo nego što on jeste. I to je danas glavni razlog, jedan od glavnih razloga zašto imamo nesreću na planeti Zemlji, da ljudi žele da budu ono što im nije dato da budu. Znači, čovjek da želi da bude nešto što on nije. Razumete? Znači, ne želi da bude roditelj, otac, majka, ne želi da bude sin, on želi da bude otac, tako što će da uništi svog oca, tako što će svog oca da istera iz kuće, tako što će da radi sve ono što Sotona radi. Znači, čovjek treba da se duhovno razvija i da prepozna koje mu je mesto u ovom svetu, kakav plan Bog ima za čovjeka i da u skladu sa tim radi. Tako da to zbog čega se Sotona pobunio, to je jedan od razloga zašto se ljudi danas bune na planeti Zemlji.